Je ona natrag u Mobile Store simulator. Nastavljamo gdje smo stali, odspavali smo, krećemo dalje na novi radni dan. Idemo do naše trgovine. Ovako lipo trčim preko ulice, auti nema. U ovoj igri uopće nema automobila. Postoje samo pješaci. Evo idemo otvoriti trgovinu. Idemo naručiti nešto mobitela da ljudi imaju šta kupovat. A inventor mi je pun. Tako dakle, aha, kupio sam zadnji put. Dobro, to ćemo onda poslagat. Ovo je neke dodatke za mobitele i za laptope. To jest samo za mobitele. Jer igramo Mobile Store simulator. Dobro. Ajde ljudi, dođite. Idemo naručiti neke mobitele. Eto, stavili smo mobitele, možemo sada nastaviti sa poslom i čekati prvoga kupca. O, dobar dan, gospođo, napokon neko došao. Šta vi želite? Da vidimo. Ti bi prodala svoj mobitel koji uopće ne radi. Za 119, ajde da vidimo. 119. 119, gospođo. E, ništa, gospodje, žao mi. Dobar dan ljudi moji, šta ćemo kupiti, ajde. Nokia C01, ajde da vidimo, to dođe 130. Eto ga, prodano. Da vidim šta ćete vi, display neki. Ajde, prodano. Dobar dan gospođo, šta ćete vi kupiti, Nokia 105.
Odmah dođi 40. 40, ajde. Neće te kupi, ajde, dobro. Ova RAM, Nokia 105. Ti bi punjač kupila, ajde, može. Idemo nešto naručit. Što ćete vi šivo? Imate Xiaomi, ne radi s 581 dolara. Ajde da vidimo, 581. E, neš ga proda, a? Idemo posložiti ovo što smo kupili. Dobar dan, gospođo, šta ćete vi kupiti? Da, vi bi za 150, ajde 150. Prodano. Šior ne može ispod 130. Ova gospođa hoće Apple Pay 150. To ćemo za 135. Da vidimo, vi mi nudite neki mobitel koji radi za 261 dolar, ajde. Vridi 261, koliko ćete vi tražiti? Nećete prodati, e, tako i treba vam. Kad nećete, eto ga na. Zašto ne mogu samo gospođom pričat? Opa, la, tri kupca se naredala. Dobro, za 150 želite mobitel. 150. Za 135. Za 40 dolara, ajde 45. Šta je sad zapeo viši ur? Da vidimo, vi nudite mobitel za 219 dolara, ajde da vidimo.
Ništa, odbilo me. Dobro je. A ovo dvoje zablokirani, šta ćemo mi tu? Da vidimo vi, gospođo, šta ćete. Za 150. Eto ga, prodano. Da vidimo vi, gospođo, imate neki mobitel, nudite za 337. Aj, to je početna cijena. 337, gospođo, ne može niže. E, neš proda za koji 3. Evo šta ćete vi, gospođo. Nokia C01 za 135, ajde. Eto ga, prodano. A dva lika se blokirala. Šta ćemo mi tu napraviti, a? Na tebe ne mogu F da interaktiram, niti s tobom. Ha, da stojite tu. Evo, novi kupac, ajde da vidimo šta ćete vi. Nokia 105. Ajde za 40. Nemoj mi sad ti cijenkat. Aj, bolje ti je. Bolje. Eto. E, dobar dan, što šta ćete vi? Vi imate neki mobitel da bi prodali, ajde. Ne, radi, radi, radi za 500 dolara, ajde da vidimo. Hoćemo li ovo cijenkanje uspjeti? I šta dogovoriti? Eto, za 600 dolara. Dobar dan, šur, ajde da vidim šta ćete vi. Prodaj Xiaomi 13. 596, ajde da vidimo. 596. Vridi 596, a ono će 1200. Ne more, prijatelj moj. Samo 650. 650, neću niže. E, ništa onda. Pozdrav, prijatelj. Niko neće da uđe u moju trgovinu. Pa da, čovječe. Samo ove dvije budale stoju tu. Ajde, dobar dan. Dobar dan, šta ćete vi kupiti? Apply phone set. Za 150.
150 cijena, ajde, dogovoreno. Pozdrav. Da vidimo. Prodan onaj mobitel od onog lika što sam ga kupio za 600 dolara. Da vidimo više, rivi se blokirali, ma daj. Tri lika se blokirala. Super. Če je moć ljudi ući u dućan od vas dvojice. Stojite na vratima. Evo, žena je dva prošla. Dobro, šta ćete vi, gospođo? Donkija C01. Za 135, ajde. Nemojte sad... Ajde, dobro, i bolje. Odmah prodali. Eto. Eno, još jedna gospođa. A nemoj mi reći da se i ona blokirala. Četiri lika se blokirala. Sad ih je petero, a ljudi moji, idem ja zatvorit trgovinu, ovo je kraj videa, hvala na gledanju, pretplatite se, lajkajte ovaj video, komentirajte, šerajte, ako vam se svidi, eto, lijep pozdrav, ja idem leći u kuću, evo ne mogu niti izaći od njih.